Ćao svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ja sam vam na Instagramu stavila da mi pišete neke čudne kombinacije hrane koje vi volite, a svi vam se čude zašto to jedete. Ako me ne pratite na Instagramu, obavezno me zapratite, upisana sam Barbie Afrika, da možda baš vi budete u mom sledećem videu i date neki predlog šta da radim, šta da jedem i tako dalje, sve zavisi šta ću da snimam, tako da obavezno me zapratite da ne bi nešto propustili. E sada, vi ste mi pisali rolu viršla i čokoladno mleko, a meni to lično nije čudno, zato što ja sam to stalno jela na velikom odmoru, rolu viršla i čokoladno mleko, onda to ne bih mogla sada da uzmem da probam jer sam ja to stalno jela, ali na primjer to je mojoj mami čudno, ali meni nije čudno. Pored toga ste mi pisali jagoda i krem. Ja sam juče jela mandarinu i krem i jedem i jagodu i krem i bananu i krem i to je nešto što mi apsolutno nije čudno jer ja to obožavam da jedem. Ali eto, i meni se čude kada jedem tako neke stvari, ali bilo bi glupo sada da jedem to jer ja to već obožavam da jedem. Sada sam uzela neke kombinacije koje vi volite da jedete, a ja nisam probala. Ja se iskreno nadam da su ukusne. Mislim, ako mi vi kažete da su ukusne, onda vam verujem. Nadam se da me niste zeznuli. Mnogo puta ste pisali kiseli krastavčići i krem. Ja se iskreno malo plašim da to probam. Sada ću da uzmem ovo i uzet ću krem. Volim te neke čudne kombinacije, ali to baš nisam nikad probala i iskreno ne znam kako je to palo na pamet da proba. Kao, e mama, daj mi kisele krastavčiće i eurokrem da jedem. To mi je malo čudno, ali probat ćemo. Nadam se da je ukusno i da me niste zeznuli. Zapravo, nije toliko loše, ali nikada ne bih sela i uzela krem i uzela kiseli krastavčiće i jela to. Mogu jednom sada ovo da pojedem, nije strašno, ali definitivno ne bih sada uzela i drugi zalogaj. Ali, onako je. Ali ne bih ga ponovo probala. Okej, već kad mi je malo duže ovaj ukus u ustima, definitivno ne bih ponovo probala ovo. Kome god ovo da se sviđa, super, ali ipak ne bih ovo jela. Neko mi je napisao sendvič koji je odozgo namazan sladoledom. Iskreno, ja se ne bih usudila ovo da probam. Ne mislim da je ukusno, mislim da bi se samo taj sladoled rastopio i da bi onda sendvič bio onako voden i neću da vam zgadim sve, ali ovo ipak ne bih probala. Smoki i jogurt, i to ste mi mnogo puta pisali. Imamo ovde jogurt i smoki i sada ćemo to da probamo. Kako nam je ovo palo na pamet da probate? Okej je, ali definitivno ga ne bih jela u slobodno vreme. Ne, meni ovo ne ide zajedno. Sorry. Tunjevina i majonez. E sada, ja imam jedan story time. Tunjevina mi se zgadila. Zato što kada sam bila mala, mislim nisam bila toliko mala, pre jedno možda 5-6 godina, mama mi je rekla, zatvori usta, zatvori oči i otvori usta. I ja onako, dobro, ja sam očekivala da će da mi da nešto slatko. Ja sam otvorila usta, očekivala sam čokoladu, očekivala sam puding, očekivala sam bilo šta lepo. I ona je meni ubacila u usta tunjevinu sa belim lukom. I od tada se meni tunjevina jako gadi, zato što sam ja očekivala nešto slatko, ona je meni u usta ubacila tunjevinu sa belim lukom. Meni je to bilo tad u tom trenutku, a pre toga sam onako i voljela tunjevinu. I meni je tad toliko to bilo odvratno, da kad vidim tunjevinu, znači kad miris tunjevine, meni se gadi. I
majonez, ja volim majonez, tipa kad jedem picu, ja stavim kečap, majonez i čili. I to je isto nešto za što mi se svi ljudi čude, jer kao stavljam sve i kečap, i majonez i čili. Ali sad ovako majonez da jedem uz nešto, nisam baš neki ljubitelj. Mislim, mogu, ali nisam baš neki ljubitelj toliki majoneza. Tako da ova kombinacija će biti jako zanimljiva. Ne znam da li da uzmem hleb uz ovo, da mi kao bude lakše. I verujem da se hleb jede uz ovo, ali mi ćemo bez hleba. Ne mogu. Afuj. Inače, ne volim da bacam hranu. Ako nešto ne volim da jedem, neću da jedem, mislim, ne volimo svi sve da jedemo, jel' tako? Ali nije lepo bacati hranu. Ovo ću ja da ostavim mami da jede, jer ja stvarno ne mogu. Prosto nešto ne volim, nešto volim da jedem. I isto tako i neke stvari volite da nosite, neke stvari ne volite da nosite. Ja tunjevinu stvarno ne volim da jedem. I baš mi je krivo, naravno da neću da bacim, ovo će moja mama da jede. Ne znam što sam ovo počela da pričam, zato što naravno da neće ništa da se baci, ali prosto hoću da vam kažem da uvijek treba da budete zahvalni na hrani koju imate, ali kad već moram da biram, tunjevinu stvarno ne bih jela. Sljedeća kombinacija je, samo da vidim, limun i čokolada. Ja stvarno se nadam da će ovo biti lepo. Slobodno vreme da uzmem jedan limun ne mogu, to mi je previše kiselo. Ali, ako je lepo sa čokoladom, onda ste me spasili i onda ću moći da jedem limun stalno. Ali iskreno, gajim nade da je ovo dobro. Ja inače obožavam ljute stvari, znači što je više ljuto, to se meni više sviđa. Moji drugovi kada jedu nešto sa mnom, ne mogu da dišu, onako zacrvena se skroz, a ja lagano, onako, a ljuto ti je. Ja mnogo volim ljuto, ali kiselo, i nisam baš neki ljubitelj. Ovo mi je super. 10 od 10. Zato što uzmem ovo što je kiselo i što ne volim. Uzmem čokoladu koju volim i onda mi je mnogo lakše. Sljedeća stvar, sir i eurokrem. Ne znam kako je nekome ovo napalo na pamet da proba, kao hej, sad ću ja da pomešam sir i eurokrem i meni će se to dopasti. Ne znam kako sam ja pristala na to da ja sada uzmem sir i eurokrem i da se nadam da će mi se ovo dopasti. Ali vidjet ćemo, ne znam, ja vam verujem. Da li je to dobro što vam verujem ili nije, ne znam, proverit ćemo sada. Krem, imam osjećaj kao da radim onaj smoothie challenge. Pa ko izgubi mora da jede sve ono zajedno, samo što ja sada nemam se kim da gubim, nego dobrovoljno uzimam da probam ove vaše stvari. Znači, sir i krem. Ovo. Onako, ali kao da jedem neki pokvareni krem koji je postao kiseo. Takav neki osjećaj imam. Ne bi ovo ponovila, nije nešto što bih jela stalno kao što jedem rovirsu i čokoladno mleko ili jagode i krem. Definitivno ne bih uzela da jedem sir i krem. Ipak ovo nije za mene. Mića sa TikToka kaže kikiriki, puter i pršuta. Ja sam to jela za doručak, samo što sam jela sa kiselim krastavčićima, zato što ja kiselim krastavčiće bukvalno u sve mešam. I sada, kikiriki, puter i pršuta, verovatno njemu pričaju da je to čudno, ali meni to apsolutno nije čudno i ne mogu sad da probam zato što sam ga bukvalno jela za doručak. Ali ja taj kikiriki, puter uvek jedem u slane stvari. Kada sam jednom naručila palačinku, bio je kikiriki puter i preko toga krem, džem i gluposti. Meni se to nije svidjelo toliko. Ja ne mogu to da mešam sa nečim slatkim, ne znam zašto, ali meni kikiriki puter više ide uz slane stvari. Sada, Rin kaže umakanje mek pomfrita u sladoled. Kada sam ja bila sa tiktokerima, ne znam da li je to Beograd bio kada sam bila u Meku ili kada smo putovali pa smo bili u Novom Sadu,
oni su svi to radili. Ja sam bila pozvala, a šta, zašto? Ja sam rekla, ajde samo probaj. Ja kada sam probala, meni se to mnogo dopalo. Ja sam planirala sada da odem do Meka da kupim sladoled i pomfrit, ali iskreno me mrzi, a i već sam probala. Tako da meni se dopalo. Probajte i vi pa mi pišite vaše utiske. Obavezno me zapratite na Instagramu da uvek budete upućeni kada snimam neki video, da možda baš vi budete u nekom od sljedećih videa. Subscribeujte se na moj YouTube kanal da vam stigne obaveštenje kada ja izbacim YouTube video, kao što vidite, postala sam aktivnija. I obavezno lajkujte video jer kada dođemo do 7000 lajkova na ovom videu, snimam par 2. Tako da lajkujte, šaljite prijateljima i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!